Ne, nije. Što da rade, sa tebe neću sigurno. Ja sam pogledala, Jelena, te kako, to što je ona žena, je budno, mi je ipak loša, to je moja stvar. Ja nisam tako da odjavim koja osoba i da je tako će biti do kraja. Znači ovako, ja nisam ošto okrivila, nijem trutku, niti sam se ljutila, niti želim da se ljutim na Kristinu, ni Kristina, ja ne Kristinom. Tako, nemam ni zašto da budem ljutila na nju. Mene je uvredilo to sa svojbene strane, zato što je mene njegov postupak i njegov odnos prema meni tom trutku zaboleo. Jer sam ja, kakva god da sam izčerisala ili nisam, ja sam htjela njemu da pomognem i da ga obuzdam. Samo sam u trutku u glavi videla opet kako lomi ruku, opet kako ide na operaciju, opet kako lomi. A svi rodo znaju kako sam sve doživjela kad išla na operaciju. I to znam devike koje su išle sa mnom na emisiju i koliko mi nije bilo dobro. I stalno jer ga volim i stalo mi je do njega. A to što on to je shvatio kao napad na njega ili šta god, to je njegova stvar. Meni je drago ako je Kristina uspjela njega da smiri, naravno da mi nije bilo sve jedno jer ipak ljudi, oni su muž i žena, bili su zajedno, ja ne mogu da budem ravnodušna prema toj situaciji, da budem sad znamo, aj aj svoj troje sad da se lepo volimo i družimo i ljubimo i grlimo, znači to ne može, niti je to normalno. Pošto mi uporetimo, onda se mi znači da je normalno da nas budemo tu oko njega kao dve budale, kao kurem dva i jedan i da ide jednog u drugom da ga smiramo. Uspe i kao, mislim, meni je to bolest. Ja ga nisam grljala i ljubila dok sam ga smirivala, to je sigurno. Ne mislim da reći me. Molim vas za tišinu, molim vas za tišinu. Sud je dobio informacije da je gospodin Milošević prisustvovao ovom događaju. Ali, Vane, ti mene prekidaš u uporu. Vi ste imali svoju reč, mora dati ustavu sve doci komentari. Izvoli, završi. Ja sam mislim završi. Ja tako da... Poslovića ti. Tako da, meni je krivo samo zato što se čula sam da i kruže priče po kući kako sam ja krivo što je soba takav. Ako sam ja krivo što je on takav, onda on ne treba da bude sa mnom i treba da ustane i da kaže da ga ja činim takvim, da je on agresivan zbog mene i da sam ja krivo što se on tako ponaša. Jer ja ništa mrzim on sve tu, to je agresija. Mislim da je obratno da se komentariše da sam ja osoba koja podržava agresiju i ja ću to rekao od mene. U redu.